se i ne sviđa. Ova roža mi se ne sviđa. Za 15-20 minuta. Dobro. Znači sve ti triba, triba. Ajde brzo na. A gori sve bogati. Gori sve. Sve gori bogati. Ajde tu ćemo raditi. A gori sve stari. Što ješ? Ovo je neizgoreno. Daj vodi dole. Dipni ulje! I više, 22.000 kuna ga treba uplatiti. Pogledaj redikula, maj. Pogledaj redikula, ej.